Dobro rime bacam i ja sade pucam. Rime su mi cool, rima mi je cool. Vidi ovu malu, stegla se do kraja. U Srbiji beda vlada, niko ne da stajlu. Nećemo nas kvarno, mene ne ide samo pravo. Ove rime bacam, dobre su mi rime, al brate iz visine. Dobro pucam rimove kad dajem sve od sebe. Dajem se za rep po sebe, samo rime bacam. Ni do sajle brate, nikake kajle. Ne nosim ja, nikake kajle. Ni nemam ništa oko sebe opremu. Ne treba mi oprema kad rokam sine cebra. Ne treba mi oprema kad bacam rime čest. Bacam rime ja, bacao sam dosta ja. A rime su mi full. Samo može da vam bude krivo kako bacam. Niko nije sposoban da baca ove rime što bacam sada ja. Slušaj šta su rime malo. Idemo malo brže, a? Idemo malo brže. Riba ima nekog staza, ona se uradila do drugi je karao šebo. Ona samo dalila, ona vikala. Uzbuna care. Uzbudio sam se na rep, to sam rokao davno, znao da repujem, ali jebi ga brate. Moje rime ubijat, moje rime bile cool, a vaše nisu full. Moje rime brate rokam ubijam kako kidam stezem rime brate, bacam kao lud, rime samo te bra. Najti trul, samo ribe. Alo ribice, bešnike na groblje izgledate kad vas vidimo, da se uplašimo sine. Da se uplašimo sine. Trebaš nešto da ti ovoj pesmi ako repaš. Ne može bez repa ni na slepo da je vidi, ali ne može tako na rep slepo da idemo svi, a zeno rep, samo rep. Brate, ajmo sad nešto laganije full. Hoćem nešto brzi lagano, ajmo laganica brate. Ovo je laganica rep, ali jebi ga, repovo sam dosta. Ja sam poznat kao rep, mi teče kroz vene, kao igla kad bode se u veni. Tako meni rep stoji, najjači sam reper u ovoj seriji Koli Boj. Ovaj rep, rokam sastavljam, rime je diga. Ove rime ubijam ja, ubijat ću dalje, pozdrav. Ove rime brati meni stoji, ali njoj ove rime bacam kad bacam. Samo rime, te bra, baci da se rime se mogu da stajem nikada kad rime bacim stalno. Devojke se vrti oko toga, da li boli reperi ili ima droga. Ona nešto želila, a rime bacam kao se stavljam neki sastav pravim ja. Ove rime bacaju, a vidite osmeh zato što znam da bacam bolje. Raskido sam ja, rima.